Dobro se i maloga volko naš. Ajmo gol. A, oba recimo gol. Biće šajbe ovo za više nego što se nada. Marke, baće Matić. Mića, reka se ja, ena kapir tu, reka se ja. Glavni sudac, Josip Dundić i Dunda. Golub. I glavni kontrolor što se tiče rogova. Pusti gola, ne diraj gola. Ne diraj. Pa daj, pusti ga, čovjek je slab na nogama, bogati, on će ucati džipa, ove dol neće smetati, aj. Pa uzet ću ja auto, doći i prođe ova borba, ja golim auto čapa. Ajde, velosim! Ti je? Samo pored dviti, samo njim plaćam. Eto, tu neka ga utra u kapir i to je to, aj. Aj, aj, aj. Vida! Vida! Ajde da. Ajde da. Ajde da. Jače je to. Ja ću reći da je ovo prva pokrinevi par današnje ovdje koride kod Mateja Grabovca iz Zonova Arena. Da. Jači je to. Šestanovac. Jači je to. U areni se nalazi Vinko Gadaši, Kolup u vlastištvu Ivana i Mate. Ali šta sam ti joj rečao? Madunić, znači Madunić. Anti bi bolji 5 kilo u borbi. Anti je moga bi bolji 5 kilo u borbi. Sad zašto to tako ispušća, evo ja ne znam. A. Evo kaže Dunda, ajmo malo pokušajmo lagano. Možda danas ima i oni koji su po prvi put na koridi. Ja imam način nekada da kažem nekada radit će ovaj posao neki 23 godine, pikovi kada se dobro odmiri, nekada bude i dobra borba, ali nekada kada i malo i potaknemo, približimo, što se tiče borbe bude dobra, zato ćemo evo odmiravanje Goluba i Dide, već se polako približavaju jedan ka drugome. Za sljedeću drugu borbu, drugi par, još jednom da ponovim Soko. Da će Šarko, malo, Jarane, gdje malo. Marko Marija, Šukara. Ajde, Dida! Ajde, Dida! Ajde, Dida! Ajde, Dida! Ajde, Dida! Ajde, Dida! Ja će go! Ajde, Dida! Ajde, Dida! Ajde, Dida! Stavio mi da volim na prvu pozdrčaju. Ajde da! Ajde da! Samo nemojte malite štapove. Dobivamo pustu od onog suca. Štapova nemojte malite. Ajde da! I nemojte puno trčati za buku. Došlo do dobila i sudara. Pobjeda je najdrža. Ajde da! Ajde da! Ajde da! Ajde da! Ajde da! Ajde da! Neće ga lako dobiti. Ajde da! Ajde da! Ali je sve zašto nabišća ga. Ajde da! Dobra borba. Dobra, dobra. Dobra boga. Ekstra borba. Ajde da! Ekstra borba. Ajde da! Ajde da! Gani ga, golube! Ajde, Dida! Gori ga, Dida! Jesi da vidi? Ajde, Dida! Gledaj te razlike u kosti. Ajde, Dida! Ajde, Dida! Dida je prodrća cilje. Gledaj, u zadnje kraje, onda slabina drće cilje. Ajde, Dida! Siguri je golo, uvjeruj meni. E, sad se ne zna ništa. Boli glava. E, boli glava sad. E, boli. Otresa. Otresa, e. Ajde, Dida. Samo zna ništa. Ajde, Dida. Ajde, Dida. Ajde, Dida. Ajde, Dida. Neko nekad je sudija, ne kaže kada sudac, kada sudac ne kaže kada. On prati situaciju. Ajde, Dida. Samo polako, momci. Ajde, da! Gotovo, gotovo. Ajmo! Gonika! Ajde, golube! Gonika! Haki se mali. Ivane! Jeeeeee!